pošto je to najopipljivije i to svi vole da čuju, to ih je onako... Ne postoji sastanak s grobarima gde ja kažem da to ne sme da se. Niko iz politike nas niti kontroliše, niti drži, niti mi imamo s njima neki dogovor. Ja, moje privatno mišljenje, da li neko radi dobro ili ne radi, to je moje privatno mišljenje. Ako ja ne radim barjak da se vrti za tog nekog, neću nam dam ni da se pljuje. I u ostalom, konstantno se komentariše stop politici na sportskim manifestacijama. Pa šta je to nego politika? Mene niko ne može da ubedi da spontano pevanje protiv uprave ili određenog čoveka iz politike ide spontano, tek tako. A to znam da ne ide odlično, zato što znam ljudi koji su to započinjali. I koji nama stavljaju vruć krompir u ruke. Ko su? A suprotne političke stranke. Proteklih 7 utakmica, uđem pa čekam da vidim gde su. I sad, i ta petorica kad me vide, ili Saleta pokojnog izađu sa stadiona. Što izađu? I što onda nema pevanja kad nema te petorice? To kreće sa istoka. Tamo gde su, kako oni kažu, ljudi sa decom. I onda vidite 5 momaka koji stoje ovako sa strane, i ničim je izazvan, jug poziva istok, javi se istok, da započne se pesma, i onda dok naši krenu, treba krenu pesmu, ovi odgovore sa čuvenom rečenicom tom i tom, i onda se ljudi nakače nas svi na to, a da ih pita zašto oni ne znaju. Tako da niko to ne radi slučajno, i ne mora da mi niko vređa inteligenciju. Znači, neću da bude marioneta ni jednika ni drugih bogana. Ja nisam radio tortu u predizbornoj tišini kao određeni navijači dole što su radili. Navijači Zvezde su u izbornoj tišini, noći, digli tortu sa brojem 1, Rajkoviću. Niti je on broj 1, niti mu je prvi rođen, niti išta. I ja nemam problem s tim uopšte, oni to neće priznaju. Ja da sam to uradio, bih vam rekao to. Ja bih vam rekao, jesam, to sam uradio. Evo, iskreno, moje mišljenje, kakvo je, znaju svi sa juga, što se tiče te stranke. Svi znaju. Ali ne guram ja priču da se to ne peva, da bi ja imao sutra neku korist. Nego neću da nas iko koristi, jer ja vidim šta se dešava. Ja vam kažem, nemoguće je da 5 ljudi stoji i započinje konstantno. Što radi, što slučajno? Ne praviš budalu. Pionir, tu te grmi. Tu su, jer mi imamo situaciju na stadionu Partizana, najviše je nas na jugu, a ostalih je manje. Na košarci je nas 300, njih je 6700. I oni se rasporede. I to kad krene, to skandira cela hala. A onda sutra izađu u novinama, kako navijači ruše tog nekog. Neću da se navijači koriste kao u tom smislu. Neću budu oružje nečije. I ostale vođe juga to traže. Nema politike. Oni su pogrešili davno, ovde je dizana zastava radikala. Davno je dizana zastava radikala na jugu. I meni nije sporno da digne zastavu Kosova i Srbija. Nije mi sporno da dignem Barija Kratko, mladi srpski heroj. To mi nije sporno. To hoću da uradim. Ali, da ja rušim ili postavljam vladu, ne pada mi na pamet. Uopšte mi ne pada na pamet. A druga stvar, što kažem, što je... Narod je uglavnom marva, narod je naviko da ima vođu u svakom smislu. I narod sluša šta mu se kaže. Mi smo pre 2 godine uzeli baštu Partizana, sredili je, doneli garnituru i napravili kafić naš na vječer. I to je bilo to. Kako se zove restoran, nije radio. Sad ja da vama dam odgovor zašto ne radi, to bi značio šta ja, da ja rukovodim klubom ili upravljam. Ne možete vi da ne uložite u restoran 30 godina ništa i da očekujete da će onda radi. Za ručak ima kuvana mućkalica od ponedjeljka do petka. Mislim, to, ajde, sad, to je manje bitna stavka, ali... Nama je sve bilo tu na stadionu. Mi smo tu do 5-6 bili na stadionu, bukvalno, znači nismo mrdali. Šta god ko radio privatno, ljudi su dolazili tu na stadion, se viđaju s nama. Tu nam je sve bilo, šta ću, imam restoran, imam toalet, imam...
Tamo mi je, posle treninga, tuširanje. Kao da sam kući, nemam potrebe. Tako da su, ono, sve što smo radili, radili smo ovde i završavali smo ovde i 90% je bilo vezano za Partizan. 10% za neke naše privatne stvari, kad kažem privatne stvari, držali smo obezbeđenje u nekom klubu. Znači, ništa što ne bi trebalo. Situacija da vi sednete sa direktorom kluba, predsednikom kluba, sa, ne znam, nija danas, prijava malo, znate, malo vam je čudno vam je malo, nije baš, ne dešava se svakodnevno, ne može baš svako da dođe i uđe u prostoriju koju želi. A opet, ne bezobrazno, nego sami ljudi prilaze vama. Znači, ja nisam išao kucu, izvinite, ja sam taj tel, vi hoćete s nama da pričate, da razgovarate, ne. Odnos između uprave i navijača mora uvek da postoji. A ne na nekom nivou maltretiranja jedne ili druge strane. Znači, to mora, to je normalno da postoji. Jer ti navijači dolaze da gledaju taj fudbal, ako uprava ne odradi dobro posao, pa ne stavi dobre igrače, pa taj klub ode u onu stvar, imate odraz i na tribini, nema ljudi. Kad nema ljudi, ne možeš da imaš sutrani prodaju karate. Kad nemaš prodaju karate, nemaš TV prava. Od čega će živi klub? Od čega da živi? Šta? Partizanu, ja ne znam, godišnja primanja da su kao nekim klubima mesečna, što se tiče sponzora. Što je sramoto, ovde određeni sponzori koji stoje, evo ja bih sad skinuo ovde svakog pojedinačno, plaćaju tako smešno neko sponzorstvo. Plaćaju sponzorstvo koje ja mogu da platim. Ali mi smo ti koji smo na ulici, mi smo ti koji smo na tribini, mi smo ti koji čujemo šta ljudi žele. Ne možeš ti čuješ iz kancelarije šta treba. Uopšte ne možeš ti, nemaš predstavu šta treba. Ti možda imaš neku svoju viziju, ali... Grobari su na jugu, šta god ovi ostali pričali, kao zapad su pravi, istok su pravi. Onaj ko je grobar, on je na jugu. On se bori za taj klub, on donosi odluke. Kogod hoće, nek dođe slobodno, vrata su otvorena, pa kad dođe vreme za tebe, preuzmi. A ne da neko sedi po kancelarijama sličnim ovim negde u centru grada i da dogovore i da kaže, slušaj, aj sutra ćemo ovako, ti uđi tamo, ti ovamo, ti započni, a ja ću pustim priču o ovom tamo kako su to ovi grobari organizovali vođe. Neću, bre, neću da budem ničija marioneta, neću, jednostavno neću.